Ona počela i ona je negativna od nove godine, nešto nadrkana sva. Ana Trulac. Sa mene kreće što sam pozitivan. Dobro jutro! Ima još i ona isto malo pa ne ima neku žicu. Džezari! Nadrkana nešto zbog čestitke od prošle godine, kaže. A nema to da... Pa nisam ja rekao, kaže što je nadrkana. I ja bi bio, ali jebi ga. Ma daj bre, samo traži razlog, neki se svađaju. Si nesposobna da shvatiš da ne mogu da se pale četiri ringle. A ko pali? Ti. Pa niko nije upalio, da sam upalila pa ti da se beče. Ti si upravo njemu rekla da upali treću ringlu. Rekla sam, pa šta? Pa onda kaži, rekla to sam da mu draža da nisi. To nije treća ringla, nego druga. To je dupla ringla, to je kao da je tri. To je dupla kao da je tri. Nije. A okej, okay, razumem da ne znaš da računaš da ti matematika slaba nije strana, istir. Sve okej. Okay. Joj, tebi je matematika, ja vidim koliko ti ide. Sve mi je jasno. Zato što žena će upali treću ringlu. Na dve crkle. Ne, nego se ne meša, može. U sve se meša. Sve ona. Ne može. Ko je šta rekao? Ja, ako će nešto se skuva, ne da može se pali treća ringla, da to znamo. Ana, ajde bre, ali, viši da mi na kurac. Najgore od svega što laže. Ja stojim pored nje, ona kaže, Ivan, upali duplu. Ma ko je dirao ringlu, bre? Ko je dirao? Ko je dirao? Rekle, pa da. Dupla, pa to da upali. Da, pa ne možeš da upali kad su dve već crkle. To ti priča, zato što će crkni treća. Otkud ja znam šta je crkva, ove stare ploče iz petice. Ali je nije to poenta. Poenta što ona kaže, pitala sam. Ne, nisi pitala, rekla si upali duplu. Ne, nisi pitala. Pa jesmo upalili ili nismo? Lažeš, da smo upalili pa u redu. Ali lažeš, problem je što lažeš. Ma da smo upalili pa u redu, ko laže? Pa nisi upalila, pa nisi upalila što te ja rekao da će da crkne. Čovjek je rekao da ne zna. Ne, ništa. Čovjek je rekao da ne zna da li je bolje. Ali je poenta da lažeš. Nas dvoje pričamo, šta si ti mešaš, bre? Zato što si nesposobna za kuhinju, zato što hoćemo... Ma ti si sposobna. Zato što hoćemo da skuvamo nešto, ne možemo od tebe ma ti si, ma nemoj, ti si sposobna. Mrš bre u piču. Nesposobna si. Ti si sposobna. 70 godina ti nabila i dobro ne znaš ringlu da koristiš. Stvaraš, ne mogu, zato što laže. A ja joj kažem diže stane neće, diže mi... Pusti. Aj molim te. Nervira me. Aj molim te. Molim te. Meša se ona pametna. Dobro, stanite. Da, zato što ne znaš, zato što ona lažeš. Ona i matematika, Ana, ko... Neću da istanem, ko je ona da istanem? Ma ko si ti? Ko ja si ti? Ja staneš. Da mi popušemo cigaro i da ono na miru, ako nije problem. Ako možemo, ako ne, ne moram. Ajde bre. Da ti nije šaj matora, bila bi ovde dva dana. Joj, mani mene, Marina, pola. Zašto sam? Šta me... Ja se budim jutro. Šta je ovo rekao? Da.